Festival zanatskog piva, koji se treću godinu za redom organizuje u Novoj Pazovi, ove godine je održan 22. i 23. jula na platovu ispred bioskopa u ovom mestu. Ciljeva je više, a primarni je promovisanje kraft pivarstva i predstavljanje mini i mikro pivara i njihovih proizvoda. Ljubitelji zanatskih piva, neobičnih, bogatih, ali i prepoznatljivih ukusa, okupili su se i ovaj put u velikom broju u Novoj Pazovi. Iako je bilo usred leta, u julu mesecu, vreme je bilo vrlo neposlušno, pa je prvi dan festivala prošao u čestim pljuskovima. No, ni to nije smetalo sugrađanima da dođu i uživaju u raznim mirisima i ukusima, a ni pivarima iz čitave Srbije. Svake godine bude sve veći broj izlagača, a u julu ih je bilo 15, sa preko 60 vrsta piva. Ekipa radiotelevizije Stara Pazova je porazgovarala sa nekoliko izlagača, istinskih ljubitelja piva i profesionalaca u svom poslu. Imam drugara koji proizvodi pivo vrlo dobrog. Evo, predstavite nam. Naša firma je stara oko 3 godine, pravimo isključivo domaća piva, ponosimo se njihovim ukusima i došli smo ovde kao i na mnoge manifestacije da ga predstavimo i da, ako Bog da, nešto i zaradimo. Jeste bili prošle godine? Mislim da nismo. Inače, idete po Srbiji? Tako je, da, bili smo i na Beer Festu u Beogradu, bili smo na raznim bazarima, tipa u Novom Sadu. Čak smo danas trebali da budemo tamo, ali je otkazano, jel, Bogu hvala. Koliko vrsta piva? Objasnite mi malo to. Jedno, dva, trenutno imamo 4 vrste piva. Inače, proizvodimo 8 vrsta piva, ali jednostavno štand nema kapacitet da bismo doneli sve što ima. Ajde, opišite mi malo ukus vašeg, recimo, omiljenog od ova 4. Teško opisati, to biste morali da probate, ali definitivno je tako, jer su to piva koja su domaća, koja su od naše ruke stvorena. Mi izabrali žitarice, mi izabrali proizvode, stavili ih, izračunali šta kako nam je lepo i napravili našo pivo. Odlično. Je li teško baviti se ovim? Pa, ako voliš, nije teško, definitivno. Kao i svaki posao. Svi me znaju kao Mecke, mi predstavljamo kao klub pivara Pazova, a to je ono home brew, kućno pivarstvo. Radimo, imamo neka 2 stila za probu, imamo stil Pastorkin lager, s tim smo osvojili sa 2. mesto na takmičenju kućnog pivarstva, to je što se bilo održavano u Novom Sadu, i imamo neki black sheep, eto, da probate pa da sami ocenite da li je dobro, da li valja, da li ne valja. Koliko vas je u ekipi? Pa trenutno smo nas dvoje kuvamo zajedno, ali u celom tom udruženju kućnih pivara ima nas po celoj Srbiji, tako da u suštini predstavljamo udruženje kućnih pivara. A objasnite mi kakav je ovo posao, je li zadovoljstvo je ovako nešto raditi? Pa ovo generalno trenutno je samo hobi. Mislim, sad, ako mislite na neku zaradu, šta ja znam, zarada kao zarada još uvijek ide na neku opremu, na sirovine, na te neke stvari. Nismo klasična zanatska pivara, nego mi smo baš pravi, oni još uvijek home brewer. Je, volite vi pivo? Mislim, znam da volite, a ko je najviše? Da, ne volim, ne bih krenuo da se bavim ovim. Ko je najviše? Da, molim? Ko je najviše volim? Ko je najviše volim? Pa šta ja znam? Sad, po stilovima ne mogu da ništa da ti kažem, to kako sam raspoložen, ali ono, generalno lager neki zato što je lagan, ali volim i zahmeljenija piva koji su onako aromatičnija, tako da nemam sad neko, naš, predviđeno da mi je neko najbolje. Jel idete često po ovakvim festivalima? Pa, u posljednje vreme smo krenuli, da. Mada mi smo i relativno mladi, možda nema ni 2 godine da smo pokrenuli ovu priču, a pre neki godin danas smo krenuli po festivalima, tako da imamo jako, jako lepe reakcije ljudi na našu priču, tako da nastavljamo dalje. Kako ste uopšte krenuli ovim da se bavite? Pa, pre svega iz ideala nekih, da kažem. Ajde. Ljubav prema pivu i ljubav prema ovoj priči, tačnije prema našim srpskim korenima, i to se spojilo, da kažemo, u ovu priču. Koje je vaše omiljeno pivo? Pa lager i pravimo, to nam je omiljeno, mada i pšenična piva su onako među favoritima. Imamo nešto zanimljivo, to su ove limenke koje smo napravili, a one su inspirisane sa stripom koji je inače izlazio u Americi 1942. godine i koji se odnosio na heroje iz stvarnog života. Dakle, nije inspirisan sa superherojima i nekim izmišljenim ličnostima, već sa stvarnim herojima, i na tom stripu se našao i naš Čiča Draža, koji je važio za najvećeg heroja Evrope od tog vremena, prvog borca protiv
fašizma i nacizma i ovaj strip je ceo, inspirisan sa njim, mi smo izradili i kopiju tog stripa, sve je na engleskom, tako da ovaj, naši ljudi mogu se poznati da je tako nešto u Americi izlazilo nekada. Mi smo na krilima Gusaka došli iz Južne Bačke, iz Bačkog Jarka i Temerina, imamo da vam predstavimo neka fina piva i neke fine vinske proizvode, od cajdera, sparkli vajna, špricera, pa kome šta po volji. Pozdravimo. Prvi put ovdje? Prvi put smo kod vas na ovoj manifestaciji, inače pratimo ovu manifestaciju, ali smo prvi put u Pazovi. Nažalost, kiša malo kvari, ali pa ja vam se sviđa. Ja se nadam da će nam sutra biti dan ovako fenomenalan, da možemo svi da se družimo i da probamo sva ova divna piva koja je ovdje. Koje je vaše omiljeno pivo? Svako. Jel pivo stvarno... Moje omiljeno pivo je Barber. Jel pivo stvarno najlepše osveženje leti? Pa da vam kažem da jeste. To što je pivo pravo, pivo je pravih namirnica. Ima kod sebe, u sebi sadrži dosta hmelja, a hmelj je inače u medicini se nekad koristio za lečenje raznih tegoba. Prodajemo naše domaće pivo koje mi proizvodimo. Koliko se dugo bavite ovdje? Pa već 6 godina. I kako vam ide? Pa ide lepo, zadovoljni smo, došli smo večeras u Pazovu, tu nas znaju i vole naša piva. Jeste prvi put ovdje? A, drugi put smo ovdje. Kako je bilo prvi put? Super je, zadovoljni smo ovdje, imamo super krat publiku. Kada je dobro piće u pitanju, kao što je pivo, uz njega mora ići i prateći program, a to je uvek odlična muzika i izvođači. Turistička organizacija opštine Stara Pazova, koja je i organizator festivala, potrudila se da i ove godine dovede eminentne muzičare koji će upotpuniti atmosferu. Prvo veče su, pored tribut benda Bijelo dugme i benda Branimir i neprijatelji, nastupili i Đorđe David i Ivana Peters na veliko oduševljenje publike. Drugo veče je, pored takmičenja u brzom ispijenju piva, definitivno obeležila naša poznata domaća pevačica Ana Stanić. DJ-evi su puštali muziku sve do 2 sata posle ponoći, a sugrađani su uživali u propratnoj gastronomiji, muzici i u kojem pivu više. Nakupilo se toplote ovih par dana, ali dobro. Još koje pivo pa ćemo da promenimo agregatno stanje. Koje pivo najviše volite? Teško pitanje. Zavisi od prilike. Da li jedem ono meso neko, onda pijem tamno pivo zato što nekako mi to ide. Ako je ovako vrućina, onda neko svetlo, laganije pivo, bez puno alkohola, čisto malo da me ono osveži. Direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, Dragana Zorić, kao i ceo njen tim pod pokroviteljstvom lokalne samouprave, bio je prezadovoljen ovogodišnjim festivalom zanatskog piva, koji bi zasigurno bio još posećeniji da jul nije iznenadio sa kišama. Ne može kamera toliko da zabeleži, ali ovi prolazi okolo su puni i pivo se toči, samo smo se malo sakrili od kiše, jer posle kiše dođe sunce, jel tako? Tako da očekujemo da će program, da se nastavi muzika, ide u pozadini. Ljudi uživaju svakako u zanatskom pivu i u specijalitetima svi koji su pripremljeni ovde. Iskreno se nadamo da će do kraja večeri da nam se vreme razvedri, da bude ipak jedno dobro večer i da uživamo svi onako kako smo i planirali. Koliko se ljudi predstavlja, to jest koliko ima izlagača, koliko vrsta piva? Pa ove godine imamo 15 izlagača, do sada je bilo 12, 13, ali evo ove godine 15 i gledamo tako da svake godine našim posetiocima ovde prikažemo što više različitih stilova i što više različitih vrsta piva. Ove godine posetioci može preko 60 različitih vrsta piva da probaju, što ne preporučujem svakome, ali svakako da se odaberu i svako od prilike već zna, već su se ljudi navikli na zanatska piva, zna koji im stil više prija, a ja uvek savjetujem da priđu samim proizvođačima, da popričaju, jer svega ta mala pivara ima svoju priču, neku specifičnu, tako da i radi pivo po svom ukusu i za svoju publiku, tako da
dođete, obiđete ovaj štandove, popričate malo i onda izaberete koji stil i koje pivo vam se najviše sviđaju i onda tako možete da znate i do buduće i da pratite ovaj ove karavane i gde god onda ovaj da znate šta vam se otprilike sviđa, jer kult pivarstva ovog zanatskog pivarstva je dosta kompleksan i širok i još nama toliko nije poznat, tako da ovaj ja pozivam sve uvek da dođu, da se odazovu i da budu otvoreni za neke nove stvari. Prvo veče nam je nastupao Đorđe David, Ivana Peters, Maja Brukner i sa prijateljima naravno, a drugo veče nam je u gostima bila i Ana Stanić, što smo jako ponosni i ovaj, izuzetno je stvarno bilo, pozitivna atmosfera, svi izlagači, svi posetioci su stvarno maksimalno uživali. Zanatska piva koja se kuvaju isključivo od vode, ječma, hmelja i kvasca polako i kontinuirano osvajaju tržište Srbije. Ovaj festival samo potvrđuje kvalitet zbog brojne publike koja ga posećuje. Naredne godine se očekuje još više pivara i naravno da ih posluži vreme.